Na današnjem sastanku razgovarano je o modalitetima koji su od značaja za nastavak uspešne saradnje u oblasti odbrane, kao i o političko-bezbednostnoj situaciji u regionu Zapadnog Balkana. Ministar odbrane naglasio je da se jedino kroz dijalog i saradnju može postići dugoročna stabilnost u regionu. Vučević je rekao da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma i dosledno opredeljena za poštovanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Govoreći o saradnji u oblasti odbrane Srbije i Bosne i Hercegovine, ministar Vučević istakao je da je ona usklađena sa dobrim političkim i ekonomskim odnosima dve zemlje i dodao da vojno-ekonomska saradnja ima značajan potencijal. General Gojko Knežević tom prilikom saglasio se sa Vučevićem da za jačanje bilateralne saradnje u oblasti odbrane postoji opredeljenje obe strane i dodao da je unapređenje bilateralne vojne saradnje sa zemljama regiona prioritet za oružane snage Bosne i Hercegovine.